popušimo neki kurac pre nego što krenemo sa kockom. Jel tako? Tako da, jel Denzel Washington? Ma buras, ti si ono najjači crnac od svih majke. A, u nedelju ćemo raditi reakciju na Goldenita koji mi muva Anju, tako da... Znači ti kad jebeš komšija navija za tebe. Da, da. Što najjače vidi, vidjet ćete u, kako se zove, vidjet ćete u stan turu, kako se zove, imam sobu gde ono peglam, i kako se zove, ta soba je, ušit, zakačih, ta soba je ovde, ovako, iza ćoška, i to je soba koja ima pogled ovako na reku, ludilo, i na ovu zgradu preko puta, i bure za ono komšije, bukvalno, ja ostavim otvorene zavese i komšije, razumeš, ono mogu ga šilje na mene kada peglam. Tako da, zato što ja ono toliko dobro jebem da volim da pokažem drugima i da drugi mogu da uživaju koliko i ja. Ele, ajmo, pop. Kako si zapravo komšija, gospodin? Pa bukvalno, braćo, dobro večer.